Pretpostaviti je da ni sam Aleksandar Vučić, kad se politički začeo tamo 1993. godine, nije verovao da će ravno dve decenije kasnije u političkoj kulturi Srbije i dalje sklonoj obožavanju autoriteta biti ono što je Bog na nebu. Da će imati moć proporcionalnu svojoj neutaživoj ambiciji i da će sve u političkom životu Srbije biti podređeno upravo moći i ambiciji čoveka koji će iza fasade demokratije, slobodnih izbora i nezavisnih institucija graditi svoj autoritarni režim. A postoji teza da je on takav zato što većina u ovoj zemlji hoće takvog vođu. Ja u to nisam 100% siguran. I volio bih jedno ozbiljno istraživanje koje bi utvrdilo. Pa da onda znamo, on zaista ima ozbiljnu podršku u narodu. No, nije radikal tek tako navukao odoru pragmatičnog političara. Evroskeptik nije olako postao evrofanatik. I nije Kosovo od srca Srbije tek tako postalo moneta za opstanak na vlasti. To je bio proces. Nije da se jednog jutra probudiš i jednostavno kažeš ja sam drugačiji. Odgovorio je upitan kako je nacionalista sa idejom o Velikoj Srbiji postao evrofanatik. On je kameleonski tip, čovek koji iskreno laže. Suštinski, ontološki, on se nije promenio. Promenila se malo retorika, promenila se malo ponašanje, ali suštinski to je ostao jedan netolerantan um. Ne, Vučić se nikad nije promenio. On je uvek ostao ono što jeste. Ponekad se čini da imamo dva Aleksandra Vučića. Dvoje ljudi u telu i glavi jedne osobe, politički zavisne jedna od druge. Njegove brojne metamorfoze nisu bile bez odjeka u javnosti. On ume da se osmehuje. To je, a nije bio, osim prezivog osmeha, što je opet jedna vrsta agresije. On sad ume da se osmehuje onako milo, razneženo i tako dalje, što je očigledno rezultat jednog učenja glume. Osmeh na mom licu, koji inače ne viđete često, jer sam, kao što znate, namćor po prirodi, danas je dugačak tačno 30,5 km. On se vraća na vlast sa verbalno izraženom drugačijom politikom, ali sa identičnim metodama koje je u politici primenjivao u nekom ranijem periodu kada su te metode bile oportune. Mislim da je on ukrivao svoje identitete i da danas povremeno ukriva svoj pravi identitet. Vrlo često izbije i u poslednje vreme sve više izbija. Tako da se taj mladi radikal sve više vidi u današnjem Aleksandru Vučiću. Sramno, bez ikakvog povoda, potpredsednik SNS-a Milenko Jovanov potpisao je partijsko saopštenje u kome se kaže da supruga predsedničkog kandidata Vuka Jeremića, Nataša, upravlja celokupnim narkotržištem u Srbiji. Ja sam to osudio i niko više pod pretnjom isključenja iz stranke ne sme da govori ni o čijoj porodici, jer to mora da bude svetinja u Srbiji. Drugi Aleksandar u njemu nije odoleo. Dodao je kako je to reakcija na besmislene uvrede dosovskih kandidata na račun brata Andreja. Ja sam uradio svoj posao i kao predsednik vlade i kao predsednik stranke. Osudio nešto što je nedopustivo, a nisam osuđivao. Po 15 dana ćutim za najbrutalnije napade na moju porodicu i porodice drugih ljudi. Niko ne veruje u njegove metamorfoze. Dok su na vlasti bili pobednici 5. oktobra, petoro narodnih poslanika je najavilo da će živeti od tada prosečne plate od 175 evra. Vučić je odustao prvi. Sa dvoje male dece ne može duže ako nećete da ih ostavite da gladuju. Ali kad je došao na vlast, promenio je mišljenje. Neki opet kukaju kako im je malo i ovo povećanje penzija. Veće nego ikad u istoriji. Pa šta hoćete? Žive ljudi lepo i sa 200 evra unutrašnjosti Srbije. Ćute i žive. Sve je laž i prevara. Sve je šibicarenje, jedno mangupsko, uličarsko šibicarenje. Iako retko pije, Vučić važi za vrsnog enologa i vlasnika, kažu, više nego bogate vinoteke. U početku se kao aperitivno vino uvek ide sovinjon ili rizling. Po medijskim izvorima napio se 3 puta u životu. Prvi put kad je zvezda postala evropski šampion u Bariju.
Bio sam u Bariju 1991. godine. Nije se imalo para za skupo slavlje. Pio sam neki kanadski viski, špiritus, da ispadne mangup. Sipao sam i u sebe i po sebi. Zlo mi je bilo. Tad se nisam napio, otrovao sam se. Drugi i treći put, navodno, napio se kada su ubijeni Slavko Ćuruvija i Zoran Đinđić. Ali, među prvim odlukama kad je došao na vlast, bila je da formira komisiju koja će da istraži nerešena ubistva novinara u Srbiji. Dade Vujasinović, Slavka Ćuruvije i Milana Pantića. Ono što normalnom čoveku, koji je skrupulozan, zaista ostane neshvatljivo, a to je kako ne postoji stid. Jel? Nema nikakvog stida. Ono što je on hteo da postigne, to je da izmanipulira celom pričom, da sebe amnestira potpuno, da sebe izvede iz bilo kakvog polja odgovornosti. Ko što vidite, to mu je i uspelo. A on je apsolutno takođe odgovoran za Slavkovu smrt. Kad je Vučić došao na vlast, mislim da je on imao dve želje. Jedna je da pacifikuje novinare koji su bili izrazito protiv njega u vremenu dok nije bio na vlasti. I druga je nekako da osvoji elitu. E to sa novinarima, on je mislio da će to krenuti dobro ukoliko se on pokaže kao čovek koji će da stane iza tih najbolnijih tema, a to je otkrivanje ubistva novinara. Nažalost, i to se pokazalo kao farsa. Vrlo je teško imati takav prtljag. A takav prtljag nije nešto što ćete da zavrljačite uz put, da izbacite torbu iz voza, pa kažeš, ovo nije moj prtljag. Taj prtljag se vuče sa sobom do kraja. I sa sto lica, to je njegov doživotni prtljag. Čovek koji je prelepljivao table s nazivom ulice Zorana Đinđića imenom Ratka Mladića, kao premijer je dao nalog da se podigne spomenik Đinđiću. 5 godina su imali priliku da urade spomenik Đinđiću. Njegovi koji su bili na vlasti nikada ga nisu uradili. Nije im palo na pamet. A ja koji sa njim nisam bio saglasan i ni danas nisam u svemu saglasan, iako je pokrenuo određene veoma važne stvari, smatram da mi 2018. moramo da podignemo spomenik Đinđiću. Ja to vam večeras ekskluzivno kažem. Njegovi postupci kao što su to čas pljuvanje Đinđića, čas dizanje spomenika itd. itd. Naravno nisu stvar kajanja. Verovatno i verujem da niko i ne misli da su stvar nekoga njegovog preumljenja, kako kaže sad, nekog sagledavanja prošlosti iz drugog ugla, već različiti pragmatički postupci. Čak mislim da tu ima iskrene identifikacije sa Đinđićem. U njemu on vidi u stvari taj svoj uzor i možda vidi sebe kao žrtvu. Onog trenutka kad mu je potrebno da uspostavi identitet i da se okoristi od Đinđića, onda će on da ga citira ili će da predlaže spomenik. Dakle, sve to Vučić radi ne zbog Zorana Đinđića, nego radi zbog sebe. Postao je čak fan autora na koje se pozivao Zoran Đinđić, Maksa Webera i Karla Šmita, a ume i da pozajmi i njegove metafore. Đinđić imao jednu dobru rečenicu koja se retko citira, a koju ću sada izgovorim, a meni se ta rečenica najviše dopada. To je, u Srbiji kad neki čovek gura kamen uzbrdo, većina naroda navija za kamen. Sve se može preokrenuti, svaka ideja tuđa se može pretvoriti u vlastitu ideju. I imidž radoholika pozajmio je od Đinđića. Đinđić bi danas bio na onoj strani na kojoj se rešavaju problemi i sprovodi ono o čemu je sanjao. Kratko i jasno, bio bi sa Vučićem. Ohrabrivali su ga saborci. Mislim da je on sposoban da se ispunjava različitim ideološkim sadržajima u odnosu na kontekst politički u kome se nalazi. Kad se autovao kao evropejac, Vučić je radikalsku nabusitost i nedozvoljiv nivo jezičke agresije zamenio smirenošću i obzirom prema sagovornicima, a gestikulaciju u ruke sklopljene u piramidu, u visini stomaka ili na grudima, osim kad desnim kaže prstom podiže okvir novih naočara koje beže ispod zabrinuto naboranog čela. Uvek sam voleo da mi ljudi vide ruke. Nisam nikome ništa uzeo, ništa oteo.
nemam šta da krijem. Moje ruke su čiste i ne stidim se da ih pokažem. Vlada Srbijom kao radikal, u metodološkom smislu, promovišući, na primer, odlazak u Evropsku uniju. Ali taj naš ulazak u Evropu, ja imam utisak kada on govori o Evropskoj uniji, da šalje poruku, e ima da idete u Evropsku uniju, e ima da bude demokratija, evo u Maricu ću sve da vas utrpam i da vas odvedem u Brisel. Ne postoje čak ni prividi da je on promenio svoju radikalsku čud. Ne, on je tu radikalsku čud usavršio do, rekao bih, do apsolutne agresivnosti. Mislim da je pogrešno kad ljudi misle da neka doslednost i dosledno istrajavanje u gluposti da je nešto pozitivno. Međutim, šta je tu problem? Ako neko u stvari ostane i dalje taj autoritarni mentalitet, a samo s polja promeni, to je onda naravno nešto što prosto moralno nije prihvatljivo. Resetovanje na izborni model je usledilo kada se začela ideja o novim izborima. I pre nego je krenula kampanja, a on izabran za premijera, sve je slutilo da će u Srbiji u buduće postojati vlast i ništa više. On, Vučić. Zaista se apsolutno u sve razume. U poljoprivredu, u ekonomiju, u sport, u vojsku, nema šta ne zna. Pa do onih sitnica, jel? Kakva će biti gondola ili kako treba da se operiše neko, sve on apsolutno to zna. Njegova permanentna kampanja traje još od izbora 2012. Od tada smo dva puta imali vanredne parlamentarne, dve rekonstrukcije vlada, jedne predsjedničke, pokrajinske, lokalne redovne, u pojedinim mestima i lokalne vanredne, izbore u mesnim zajednicama. Kampanje su vođene i za izbor za predsjednika Saveta zgrada. Ta potreba da se stalno u stvari bude u kampanji jeste u stvari potreba za tom permanentnom komunikacijom, permanentnom propagandom. Aleksandar Vučić je od uvijek bio majstor političke komunikacije. On je sam sebi zadao mandat. Ne moram ja ništa dobro da uradim, kao što nije uradio. Dovoljno mi je da utuvim bubicu u glavu svakom građaninu Srbije, a koga ćemo, za koga da glasamo. Svaki sledeći izbor i pitanje života i smrti više nemaju veze sa brigom za državu i naciju. Mnogo više su lična stvar. Aleksandar Vučić je, za razliku od drugih političara u Srbiji, neko ko se politikom bavio čitav život, koji faktički nije imao drugog posla osim politike, i neko ko se politikom, za razliku od, ja bih rekao, najvećeg dela opozicionih političara, i danas bavi čita svoj radni dan. U eri rastućeg otpora prema istini, mantra lažnih obećanja koju je Vučić kreirao imala je izvrsnu prođu. Zarekao se da niko neće smeti da dira penzije. Potom da je smanjivanjem penzija ušteđeno 616 miliona evra. Vučić ne obećava i ono što ne može da ispuni. Ja mislim da on obećava samo ono što ne može da ispuni. Najavio je na Facebooku i Twitteru krajem maja 2013. da će TV pretplata biti ukinuta. Dve godine kasnije uvedena je TV taksa od 150 dinara. Kasnije uvećana za 47%. Kad je postao premijer, najavio je izgradnju stanova čija cena ne bi prelazila 380 evra po kvadratu, 4 puta manje od tržišne vrednosti. Ako govorite istinu, onda sebe kontrolišete u obećanjima. Ako ne govorite, onda vam je kosmos prostor. U finišu predizborne kampanje obećao je da će u roku od 48 sati biti uhapšen ubica pevačice Jelene Marjanović. Slučaj do danas nije rešen. Dok je bio premijer, obećao je i da će do leta 2016. sve škole biti okrečene i svaki toalet biće uređen i čist za našu decu. Ima tamo neki lud premijer, kako god da ga zovu, u svaku školu, u svaku bolnicu, u svaki dom zdravlja, vrtić, u svaki ću da odem. I lično ću da proverim kako izgledaju ti toaleti. Lično ću da proverim. Ali to nije vaš posao. To je moj posao. Meni to nije teško, zadovoljstvo mi, jer ja mislim da je to istorijska stvar. Aleksandar Vučić ima jednu prednost. On može uvek da
raspiše izbore ili može staro obećanje da zameni novim obećanjem, pa je biračima veoma teško da vide da li uopšte to neko obećanje koje je dato ispunjeno ili ne. I on je na početku, pretpostavljam, pre 8 godina bio relativno obazriv. Kao ono što pričamo, žava se polako kuva u mlaku i vodi. On je vremenom shvatio da korak po korak, dan po dan, on može da ide sve dalje. Obećao je termoelektranu Nikola Tesla 3 i hidroelektrane na Moravi izvoz u prvom kontingentu od 10.000 Fiata 500L u Rusiju, 10 aviona, 30 hotela na Dunavu, fond za bolesnu decu, Mercedes u Ikarbusu, putovanje vozom do Budimpešte za 2 sata i 15 minuta. Nultu toleranciju prema korupciji, da će primati građane jedanput nedeljno od 5 do 8, a jednom mesečno od 6 do 20. Obećao je zlatno doba Srbije od 2018. do 2022. godine. Apsolutno se nikakva posledica ne dogodi po njega kada izgovori bilo kakvu glupost. Lako je Aleksandru Vučiću da obećava, zato što njega u stvari stvarnost ne obavezuje. On je u svojoj politici kao jednu od tehnologije vladanja uveo to da odlepi stvarnost od priče od stvarnosti. Svađa s činjenicama i neispunjena obećanja nikad mu nisu poremetili rejting. Naprotiv, kreiranje sopstvene realnosti je prijalo ušima pristalica. Čak i među političkim protivnicima, Vučić važi za čoveka koji savršeno čita istraživanja. Aleksandar Vučić radi ono što radi svak, što bi trebalo da radi svaki političar u Srbiji, to je da prosto kroz istraživanja komunicira sa građanima i mislim da uspeh njegove vlasti u najvećoj meri u stvari počiva na tome. Aleksandar Vučić najbolje od svih političara u Srbiji razume istraživanja javnog mnjenja, najčešće ih radi, najbolje ih koristi, najbolje razume njihove prednosti, najbolje razume i njihove mane. Najbolji primer korišćenja istraživanja javnog mnjenja od strane Aleksandra Vučića onaj kada je on uvideo da istrajavanje na radikalskoj politici znači da redovno dobijaju bitke, a gube ratove. Za razliku od demokratskih društava, istraživanja javnog mnjenja u Srbiji deo su promotivnog mehanizma vlasti. Ona koja nisu po meri vladajuće kaste, proglašavaju se subverzivnim. Mislim da je krajnje vreme da tužilaštvo reaguje na ove opasne pojave. Mislim da u ovome što je danas objavio Birod ima dosta elemenata različitih krivičnih dela. Reč je o istraživanju koje pokazuje da Srpsku naprednu stranku podržava 35% građana Srbije. Istovremeno, u grupi ispitanika koji imaju osnovno i niže obrazovanje, tu stranku podržava 58% ispitanika. Sličan procenat podrške SNS ima i u grupi onih koji su stariji od 65 godina. Balkanski institut za društvene istraživanja, onaj famozni Birodi, ja ne znam kako je došao do podataka, ako je pravo glasa tajno, kako neko, pa i Birodi, može da zna ko glasa za Srpsku naprednu stranku, time se ponovo nastavlja diskreditacija građana Srbije, naravno sve sa ciljem da se predstavi da je u stvari Aleksandar Vučić vođa neke nepismene, slabo obrazovane, stare Srbije. Znači da su to ljudi koji su manje obrazovani, koji su stariji i koji prosto negde se osjećaju kao gubitnici u svojim društvima i onda im su im ti hajduci, takozvani, bili rešenje za njihove probleme. Vi u Srbiji kada imate podršku veću od 40%, vi se obraćate onome što je u ovom momentu većina u Srbiji. Dominiraju birači koji su sa srednjom školom, govorimo u strukturi iznad proseka, vrlo su snažno raspoređeni u unutrašnjosti Srbije i naravno govorimo o nešto lošijem obrazovanju. Ja stvarno mislim ono, i da ja sam u šoku da je to njih zabolilo, kad ja znam da oni to znaju na dnevnom nivou, na sedmičnom nivou. I dok neželjene procente proglašavaju subverzijom, izlaznosti i opredeljenju birača doprinose i momci koji glasačka mesta obilaze u džipovima zatamljenih stakala. U ovakvim društvenim okolnostima i atmosferi straha raspisuju se svi izbori od 2014. do danas. Moj predlog sutra na predsedništvu Srpske napredne stranke biće
da proverimo volju naroda. Vučiću je bilo najlakše da uvek raspiše izbore. Zašto? Zato što na taj način on je mobilisao svoje biračko telo, mobilisao je stranku, držao je stranku u permanentnom strahu šta će biti. Lista Aleksandar Vučić, budućnost u koju verujemo, dobila je više od 1.700.000 glasova, a što je značilo podršku od 48% onih koji su glasali, ili ukupno 26% upisanih birača. Prvi put je, možda možemo da kažemo, i morao da raspiše vanredne izbore zbog toga da bi dobio stabilnu većinu koju tada nije imao. Ni na narednim, opet vanrednim izborima 2016. godine Srbija nije birala vlast, samo je konstatovala neprikosnovenu moć Aleksandra Vučića. Mislim da on u stvari nema neopisivu moć i nema uopšte toliko veliku moć koliko nama izgleda. U noći kad je postalo izvesno da će Vučić po drugi put za redom biti predsednik vlade, tri bagera su bespravno srušili 12 objekata u centru Beograda. 30-ak osoba s fantomkama na glavama, naoružanih palicama, maltretirali su građane, oduzimali mobilne telefone i pretili, ali je policija odbila da interveniše. Na tom prostoru podiže se Beograd na vodi. Vučićevo predizborno obećanje, koje novcem države Srbije i njenih građana izvode strane kompanije. Iako je Vučić obećao brzo rešenje slučaja, do danas se ne zna ko je rušio u Savamali. Ja stvarno mislim da onaj ko bi to uradio, a da je želeo da uradi bilo ko iz vlasti, da je taj kompletan idiot. Jer to je trebalo da uradi u po bela dana, nešto što je protivpravno napravljeno, što je odvratno izgledalo, što je samo njima služilo da ruži Beograd i da oni mogu da imaju neku sitnu korist od protivpravnog, bespravnog, bez plaćanja poreza na imovinu, bez ičega, dakle, da tamo stoji, bez ikakvog zakonskog osnova da tamo stoji, umesto su došli u po bela dana gradskim građevinskim mašinama to da poruše. Slučaj Savamale je poslednji krug pljačke. E sad, kako da javno dobro napraviš privatnim dobrom, to je pokazala primer Savamale. Slučaj Savamala postaće paradigma stanja u Srbiji. Iako je na drugim vanrednim izborima dobio manje mandata, Vučić je osvojio Srbiju. Stavljajući lične, prijateljske i partijske interese ispred nacionalnih, ovladao je državom. Slučaj Savamala je za mene granični kamen urušavanja pravnog poretka države Srbije. Time nam je pokazano da ova vlast prvo ne preza ni od čega, drugo da može da nam uradi sve što hoće. Suspendovanje države i prava i ogoljena situacija u kojoj vidimo da je zavladala jedna paralelna formacija koja se služi brutalnim nasiljem. Vučić se i pre čelne fotelje u vladi oslanjao na savete stranih eksperata. Alfreda Guzenbauera, ekskancelara Austrije, Tonija Blaira, bivšeg premijera Velike Britanije, Franka Fratinija, bivšeg šefa italijanske diplomatije, Jerga Heskensa, stručnjaka za Balkan. Jedan od brojnih bio je i bivši direktor MMF-a Dominik Stratos-Kahn. Smenjen zbog seksualnog zlostavljanja hotelske spremačice, utaje poreza i malverzacija s firmom LSK. Ne radi se o njegovom privatnom životu, već o stručnosti koju nudi, objašnjavao je Vučić. On je toliko bio njima fasciniran da je govorio kako su to njegovi prijatelji, prosto je pomešao šta sad tu ko radi. U međuvremenu je od Srpske napredne stranke napravio partiju bez ideologije, ali i ozbiljnu političku mašineriju koja danas broji više od 700.000 članova. Praktično, desetina stanovništva Srbije učlanjena je u SNS. Poređenja radi, Jedinstvena Rusija Vladimira Putina sa 2 miliona članova okuplja tek 1,4% građana Rusije. Izborni rezultati su dokaz ogromne mašinerije SNS-a. Srpska napredna stranka je stranka desnog centra, ali njen uspeh nije vezan za ideologiju. Njen uspeh je vezan za njegovu mogućnost da komunicira sa biračima i za poverenje koje njegovi birači imaju u njegov rad. Aleksandar Vučić voli vlast i njemu je Srpska napredna stranka samo alat. Ona sama po sebi nije cilj.
Saradnici Vučića prepoznaju njegovu potrebu za dodvoravanjem i ne libe se da lojalnost, poltronstvo, često i komično idolopoklonstvo, iskazuju javno. Svi mi smo dužni, obavezni. Svi mi moramo da obećamo ovom čoveku. Svaki sekund, svaki milimetar naših života moramo dati kao pomoć njemu na njegovom putu bolje i naprednije Srbije. Zahvalit ću se i vama, gospodine Vučiću, jer danas priznajem, izlazio sam nekoliko puta iz ove sale. Svi su izlazili. Vi niste, gospodine Vučiću. Vi ste bili ovde. Ja vam se divim iz fizički i mentalno i bilo kako. Udžbenik istorije i svaka čitanka po meni morala bi da ima u svom sastavu govor predsednika države koji je održao 24. u Aleksincu. Moju inicijativu da se fotografije predsednika Republike Srbije postavljaju u odgovarajućim prostorijama Vojske Srbije je u skladu sa zakonom i u skladu sa procedurom podržale sve uprave Vojske Srbije i generalštaba. Nemam nikakav problem sa tim da se slike predsednika stavljaju u institucijama, državnim institucijama. Ja molim Vulina da ne stavljaju bilo kakve slike, meni slike nisu potrebne. Taj kult vođe koji se stvara zahteva da mu se ljudi koji su okolo njega neprestano dive i zahteva da on stalno pokazuje neke divljenja vredne osobine. Ta vrsta malignog narcizma predsednika našeg je tolika da mislim da ga svi hvale, njemu to ne bi bilo dovoljno. Čim njega neko napadne, javi se najmanje njih 10, pa šta sad, treba da je njih 1000, da svi kažu da je taj napad besmislen, da je on najpametniji, najbolji, da čini sve najbolje za Srbiju i slično. Znači, nije mu dovoljno. Čak je i jedna ptica progovorila. Anonimni vlasnik je redakciji tabloida Kurir dostavio snimak gde papagaj nimfa izgovara: Dođi, Vučić, iz I dok traje udvorički maraton, on pokazuje da i te kako vodi računa o lojalnim kadrovima. Kad se zbog nepoštovanja procedura srušio vojni helikopter sa 7 ljudi i bolesnom bebom, Vučić je pre istrage uskliknuo: "Ne dam Gašića, ne dam Lončara", čuvajući ih čak i od sumnje. Ali je zato legendarni vojni pilot Omer Mehić proglašen i krivcem i pijancem. Ja to zamišljam kao jednu ovako piramidu od karata i ako vi izvučete bilo koju kartu, cela piramida može da se sruši. Zato vi govorite da je svaka karta baš na svom mestu i da je skroz ispravna i da je odlična, a da oni koji napadaju su u stvari mrzitelji i rade garantovano za, naravno, Đilasa i Šolak. Kad su pod sumnjom da su plagirani, u javnost dospeli doktorati Siniše Malog, danas ministra financija, i Nebojše Stefanovića, ministra policije, Vučić je ostao uporan u negiranju i time stručnim komisijama poslao poruku da se ne mešaju u svoj posao. Veoma me zanima i pročitao sam obrazloženje. Ja gluplje obrazloženje u svom životu nisam pročitao. U zimu 2018. na naplatnoj rampi Doljevac, na deonici autoputa E75, jedna osoba je poginula kada se u nju zakucalo vozilo u kojem je bio direktor Koridora Srbije Zoran Babić. Babić je podneo ostavku, protiv njega se ne vodi postupak, ali snimak kojim bi se dokazalo da za volanom nije bio on, nije videla čak ni porodica poginule. Samo Vučić. Zoran Babić, na primjer, nije ubio nikoga. Ali mi to nismo videli. Šta niste videli? Mi nismo videli ko je vozio auto. Vi niste dozvolili da se vidi snimak javne kamere. Vi ste zaključili sami, rekli ja sam video i on nije kriv. Snimak je užasan. A pošto ja vidim da vi izražavate sumnju, ja ću evo da molim kao predsednik Republike, da zamolim nadležne državne organe, da vam pokažu to i da vidite kako ste se svi lažima služili svih prethodnih meseci. Ja ne mislim da to radi zato što je lojalan svojim saradnicima, već se radi o jednom načinu vladanja koji je opet karakterističan za autoritarne režime ili poludiktature i sl. Stranka na vlasti, uopšte ljudi na vlasti su vojnici
odgovorni svom generalu ili štabu i tako dalje. U ovom slučaju, ajde da kažemo personalizovano Vučiću. Da bi oni bili poslušni u tolikoj meri u kojoj jesu, oni moraju biti svesni da bilo šta da urade dok su u zaštiti vlasti, ništa im se ne može desiti. Stajaće poput štita i ispred kritičkih strelica upućenih Goranu Vesiću, kojega terete za urnisanje Beograda. I opet će okrenuti tobože na šalu. A inače sam ponosan na to kako se Beograd gradi, koliko se radi. Presrećan jer znam da će se i za 20 godina pominjati. Ja se nadam da će se pričati da je urađeno u Vučićevo, a ne u Vesićevo vreme, ali to će da ostane mala svađa za nas dvojicu kad igramo šah ili pričamo o nekim knjigama. Svaki taj slučaj koji on toliko grčevito brani. Brani zato što vlast nije napravljena kao neka tvrđava gde bilo koja rupa neće faktički nikakvu veliku štetu napraviti. Već zato što je ta vlast, kao jedan, taj sistem vladanja, kao jedan veliki balon. Čuvajući njih, on u stvari čuva sebe. Zato što onog trenutka kad vi pustite niz vodu jednog, to postane slaba tačka vlasti i tim klizavim putem mogu da krenu i drugi. Na jednoj sitnici, ako se to pokaže da nije tačno, da su to samo obećanja, a ne prava zaštita i slično, odjednom sistem može da pada. Vučić vodi računa o svojima. Bivši vlasnik pečenjare Fantazija postao je ključni čovek rudarskog basena Kolubara, a onda Elektroprivrede Srbije. Upisao je, kaže, neki fakultet, ali ga je zbog rata i sankcija zanemario. Direktor BIA je keramičar koji se tokom 90-ih obogatio trgujući kafom. Ministar odbrane nije služio vojsku. Ministarka za evrointegracije bivša je urednica radikalskog lista Velika Srbija. Znate, Srbija je front runner. U prevodu to je prednjačeća zemlja ili favorit. Tako se prevodi front runner. Možda najbolja slika zloupotrebe udvorišta je kad kompletna vlada Srbije kisne na vojnoj paradi Putinu u čast. Jer niko ne sme da otvori kišobran kad to vođa nije uradio. To je bila jedna tužna slika, naročito posle kad su neki dobili neke providne kabanice. Ja mislim da je Putin bio u šoku. Koliko god je teško dešifrovati kriterijume kojim Vučić bira saradnike, još je teže razumeti njihovo ćutanje, ponekad i aplaudiranje dok ih javno ponižava. Vanja je teško da ustanovi koje naciji pripada. Ja ne mogu da kažem da je on kao svi Srbi, pošto je teško da bi mogao da kaže da je Srbin. Ali je, kako bih vam rekao, čovjek voli da kuka, to je neverovatno, samo o pritisku i o pritisku. Vanja, jel nešto nije istina? Predsjedniče, sve je istina što kažete. Vučićev način vladanja jeste jednim delom strahovlada. Jel? Ali s druge strane, on bi hteo, kao što mnogi diktatori žele da budu voljeni. Prema našim istraživanjima u Srbiji, 8 od 10 ljudi danas smatra da je Srbiji potrebna osoba sa čvrstom rukom. Ovi građani naši nemaju potrebu za institucijama, naši građani imaju potrebu za šerifima, hajducima. Uvek ste obožavali ovde neke moćne ljude, moćne vođe. Kad je Karađorđe rekao, ja, nemojte mene da birate, ja sam prek, ja mogu i da ubijem. Šta su mu odgovorili? Takav nam i treba. Kontrola straha u Srbiji je zapravo način da se upravlja Srbijom. U strahu su sledbenici Vučića i mislim da su oni, što je porazno, mislim što je onako malo sarkastično, u većem strahu nego oni koji ga ne podržavaju. Danas mu aplaudiraju oni koji ga se plaše, a juče su mu aplaudirali oni koji su ga voleli. Mislim da to Aleksandar Vučić osjeća i da se toga plaši. Koliko je disciplina gvozdena, najbolje svedoči slučaj naprednjačkog Kazanove iz Brusa. Ugledne dame SNS-a, Ana Brnabić, Maja Gojković, Zorana Mihajlović, Nela Kuburović i sve druge, mesecima su ćutale o slučaju Milutina Jeličića Jutke, nadaleko čuvenom po seksualnom uznemiravanju. Sve dok Vučić nije rekao da... Dela koje mu se pripisuju, on nije počinio u vreme SNS-a, već kad je bio dosovac. A onda je, kao i uvek, sve relativizovao. Dok su mene optuživali,
I tu ima Lutin Jeličić u pravu. Oni nisu uopšte njega optužili, nego mene. I tu kampanju vodili. To nije slagao ništa. Ako pođemo od toga da se svako druži sa sebi sličnim, onda možemo da pretpostavimo da ti ljudi u takvom postupanju ne vide ništa loše. Čak i oni koji eventualno vide nešto loše, ja mislim da se ne bune zato što znaju da ništa neće da promene, a mogu da ostanu bez svojih privilegija i zašto bi se onda bunili. Ako jedan jutka ode u zatvor, 100 drugih jutki će da bude, bude zaplašeno da li se to može i njima i njima desiti i slično. I lojalnost odjednom počinje da se topi. Ni slovo osude nikada nije otišlo na račun bivšeg predsednika opštine Grocka, Dragoljuba Simonovića, koji se tereti da je naručio paljenje kuće novinara Milana Jovanovića. Slikovit je slučaj gradonačelnika Subotice Bogdana Labana, subotičkog Koperfilda, kako su ga mediji krstili zbog načina na koji se obogatio. Laban je kao član DSS-a bio veliki protivnik SNS-a, a njegova lojalnost Vučiću nakon preletanja ušla je u legendu. Još jednom te čujem. Samleću te kroz mlevene meso. Gledaj me sa tim očima psihopatskim. Gledaj me dobro. Gledaj me pravo. Sad ti govorim pravo. Grkljan ću ti čupati kad ga šepam. Kao moj pitbull onaj. Ču ti pojesti taj grkljan. Pa treba te sad se gorim ovdje. Treba ti bre betonske cipele dam. Jeste mogu baš monce. Ne, se gorim. Šta glumiš ti? Posle objavljivanja snimka, u medije je procurela vest da se Laban čuo sa Vučićem lično, a stranka je otvoreno stala na stranu subotičkog Koperfilda. Taj način vladanja i ponašanja je za njih legitiman i normalan. I oni u tome ne vide ništa loše. Nama se stvarnost, logika i zdrav razum stalno negiraju. Tako da tu u njihovim redovima nema ko da se pobuni, niti smeju, niti im se to isplati. Vučićeva neskrivena osetljivost prema preletačima i netrpeljivost prema stranačkim starosedeocima, koje je instalirao Tomislav Nikolić, bila je više nego poslovična i očigledna. Toliko da je posle nepune 4 godine Nikolić ostao bez većine svojih pouzdanih ljudi na ključnim mestima. Ja nekako imam utisak, Tomislav Nikolić je pobedio na predsjedničkim izborima i nekako imam utisak od 2012. da je u noći kada je proglašena njegova pobeda, on zapravo izgubio. Jednako kao što se odrekao Šešelja, Vučić je s lakoćom na političku marginu poslao Tomislava Nikolića, šefa države koji će ostati upamćen po više od 700 odlikovanja i 104 abolirana osuđenika. Krajem 2016. poričući ono što su tvrdili njegovi najbliži poslušnici, postalo je jasno da su Vučićevi apetiti porasli. Neću da budem kandidat za predsednika i ne interesuje me mesto predsednika Republike. Izmislili u novinama. Ne pada mi na pamet da budem kandidat za predsednika Srbije. Mislim da se Tomislav Nikolić držao ustavnih nadležnosti. Mislim da je ozbiljno i odgovorno istupao. Pokazalo se ponovo da Vučića javno izgovorena reč ne obavezuje, ali i da Nikolić, nakon što je svojom voljom razvlašćen u stranci, ne želi da siđe s vlasti. Odluku da će se ponovo kandidovati za predsednika Tomislav Nikolić je objavio na proslavi svog 65. rođendana, na kojoj Vučić nije bio. Ja ne vidim razlog da se ne kandidujem. Ne poznajem čoveka u Srbiji koji bi bolje obavljao ovaj posao i koji bi bolje sarađivao sa vladom Srbije koju predvodi Aleksandar Vučić. Iz premijerovog kabineta stizale su tvrdnje da nikakvih, posebno ne tajnih, pregovora s predsednikom nema. Sve zavisi od tog mog dogovora sa Aleksandrom i to će jako brzo da usledi. No, na sastanku predsedništva SNS jednoglasno je podržana kandidatura lidera stranke. Među onima koji su glasali za Vučića, a ne Nikolića, bio je i Radomir Nikolić, Tomislavov sin. Ipak, dan kasnije, Nikolić je i dalje bio optimista. Bože zdravlje, dogovorit ćemo se. Dogovorili su se, uprkos Vučićevim rečima, da on nema šta da pregovara. Za mene politika nije trgovina. I nije nikada bila. I nikada neće biti. O Tomislavu Nikoliću mislim sve najbolje, veoma ga poštujem, ali ja nisam trgovac da nešto prodajem ili kupujem.
Vučić je čovek koji je veroloman. Nije on čovek koji se drži reči. Mislim da je bila njegova nezadrživa potreba unutrašnja da on pokaže kako je evo 100% Srba glasa za njega i kako je on legitimno, legalno i sa 150.000% izabrani predsednik Srbije. Vučić je odneo još jednu pobedu. Sedište vlasti iz Nemanjine preneo je na Andrićev venac, ili još tačnije, u vilu Bokeljka. Mislim da je tog trenutka Aleksandar Vučić se počeo ponašati kao čovek koji misli da nema granica i da niko ne može da ga zaustavi, da može da polomi demokratiju, da može da polomi institucije, da može da podeli i zgazi društva, da može da zdrobi opoziciju i da u stvari nikomu ništa ne može. Vi zapravo sa pozicije predsednika Srpske napredne stranke upravljate političkim životom, ne sa pozicije predsednika Republike Srbije. I dok je trajalo polaganje zakletve novoizabranog predsednika, ispred Narodne skupštine obezbeđenje SNS-a fizički je odstranjivalo pojedine novinare i građane. Policajci u uniformi i civilu nisu ni pokušali da spreče nasilje. Vučić je na omiljenom ružičastom kanalu pohvalio obezbeđenje SNS-a tvrdnjom da je sprečilo masakr i nemire na svečanosti. Ja baš čekam da vidim šta će i kako će da postupe tužioci i svi ostali. Baš da vidim ko će da budu batinaši. Tužilaštvo je odbacilo prijave. Upravo ovaj slučaj će pokazati da su naprednjaci prisvojili i justiciju, shvatajući je zastupnicom interesa vlasti, a ne pravde. Pravosuđe pati od boljki koje pati ovo društvo, dakle od poslušnosti, od kadrova koji su mnogo bliski vladajućoj stranci, koji osluškuju političare u donošenju svojih odluka. Osim pravom i pravdom, Vučić i na dnevnom nivou pokazuje fascinaciju ekonomskim, ali ne samo pokazateljima, ciframa, decimalama. Vi kad gađate na drugu, treću decimalu, vi kod običnog sveta zasenjujete prostotu. Vi kod običnog sveta ostavljate utisak nekog ko dobro vlada ciframa, podacima, brojkama. Dakle, upućen je u to. Pitanje je da li su te brojke na kraju krajeva tačne. Nema kamena temeljca u Srbiji koji nije postavio ili ga u svojstvu najdražeg gosta nije osveštao. Prema računici Siniše Malog, Vučić je otvorio najmanje 200 objekata. U Severnoj Koreji i u Venecueli to zaista nešto znači. Ja ne znam da u ovim modernim državama da li se premijeri ili predsednici bave time. Beograd na vodi, milenijumski projekat na Savskom amfiteatru, možda je najveći spomenik njegovoj vladavini. Spomenik koji podižu strane korporacije novcem Srbije i njenih građana. Vučić je jula 2014. najavio investiciju od 3, a onda 5 milijardi evra. Prihod od 450 miliona evra od takse za građevinsko zemljište. 200.000 radnih mesta. Kulu od 180 metara, nekoliko poslovnih, stambenih i sportskih objekata. Operu, šoping centar, ekskluzivne hotele, komercijalne, stambene, kulturne i sportske objekte. Zeleni pojas. Beograd na vodi je neka vrsta ono, više od autonomije, manje od nezavisnosti. Jedan veliki spomenik Vučićeve vlasti. Mi novca nemamo. Mi radimo ove manuelne radove. Molio sam ga i imam obećanje njegove visosti šejka Muhameda da će da nam pomogne po tom pitanju, a to je u iznosu od Boga mi više desetina miliona evra, da ne kažem 130 miliona evra. Vučić je tvrdio da je za Beograd na vodi zainteresovan veliki broj investitora, ali da o njima ne može da priča, jer moraju da prođu tendersku proceduru. U oči vanrednih izbora u Beogradu, tender je zaboravljen, a pojavio se Muhamed Al-Abar, direktor novoosnovane kompanije Eagle Hills, koji je mahao novcima i sigurnim kupcima 1,5 milijuna kvadrata. Zaključkom vlade Srbije 1. maja 2014. godine, Beograd na vodi je dobio status projekta od posebnog značaja za Srbiju i grad Beograd. Protivno važećim zakonima, površina od oko 100 hektara u centru Beograda dodeljena je investitoru bez naknade. Da bespravan poklon dobije zakonsku zaštitu, Skupština Srbije će 11 meseci kasnije doneti Lex Specialis, zakon koji je pravno iznad zakona koji reguliše ovu oblast.
Za velike, najveće poslove nemamo objavljene ugovore i jedino što meni tu može da padne na pamet kao razlog jeste da ti ugovori nisu povoljni za državu Srbiju. Jer da jesu povoljni, oni bi takođe bili iskorišćeni propagandno. Detalji ugovora između Eagle Hillsa, vlade Srbije i grada Beograda ni do danas nisu poznati. Na ukazivanja da se ne poštuju drugi propisi i procedure neophodne za takve projekte, Vučić je odgovorio da se uz zakon i nečiji novac poštuje. Koji mislite mi idemo u Evropu, a da se mi sprdamo sa tuđim novcem? Da ga ni podaštavamo, da je naša pamet mnogo preča i važnija i to što smo mi mnogo lepi, nego nečije 3 milijarde dolara, ne dinara. Ja moram vas pitam, a gde vi mislite da mi živimo? Vučić je kaspolja i dalje političar liberalne ekonomske doktrine. Jedino unutra nije to slučaj, jer on želi da uspostavi apsolutizam i želi da upravlja celom privredom. Možda je pokušao na početku da nas zaslepi tom pričom o liberalnoj državi i liberalnom modelu kapitalizma, ali je onda shvatio da njegova vlast može da funkcioniše samo na modelu državnog socijalizma, odnosno na modelu potkupljivanja građana. Retki su bili javni događaji kad Vučić i niko drugi nije najavljivao senzacionalan transfer kapitala u nove pogone širom Srbije. To je taj, Taler, dođe vam. Dođe vam, zaslužuje poseban pozdrav i aplauz. Slušajte zašto. Dođe, Taler, daj mi ruku. To je taj gospodin. Vidite, to je taj gospodin koji je zaposlio već 1500 koliko ljudi u Leskovcu, 1200 ljudi u Leskovcu. Kerem u Žitorađi zapošlja uskoro, u Lebanu otvaramo fabriku. Jedno od najzvučnijih obećanja glasilo je da će Srbija i Ujedinjeni Arapski Emirati kroz projekat Al Dahre nahraniti ceo svet. Nije samo poljoprivreda u pitanju. Mene je fascinirala ta vest da će Srbija uskoro praviti leteće automobile. To je najzad ostvarenje sna o nebeskoj Srbiji. Ključna zamerka domaćih biznismena na ekonomsku politiku koju vodi Vučić tiče se pravila poslovanja koja nisu ista za sve firme. Stimulativni ambijent za strane investitore znači da za njih zakoni važe, da su za njih zakoni povoljni i da oni mogu da očekuju podršku celokupne državne strukture, a još i da dobiju subvencije. Kao direktan pregovarač, država je stranim investitorima na tacni iznela nacionalne resurse. JAT Airways, aerodrom Nikola Tesla, PKB, deonice autoputa, Železaru, Galeniku, parkiranje u Beogradu, rekonstrukciju i izgradnju pruga, RTB Bor, poljoprivredno zemljište po Vojvodini, Luku Novi Sad. Zanimljivo je da nijedan od tih ugovora sa stranim investitorima do sada nije obelodanjen. Postoji jedna matrica po kojoj se ponašaju svi od resornog ministra do predsednika države. Prva rečenica je to je najbolji ugovor u istoriji Srbije. Drugi, nije još vreme, ali za 2-3 dana ćemo objaviti ugovor. To ono, sutra ćemo objaviti ugovor i onda se to na kraju pretvori u malo sutra. SNS je godinama prethodnu vlast teretila za prezaduženost Srbije. U stvari, Josip Broz Tito, Slobodan Milošević, Vojislav Koštunica i Boris Tadić ukupno su zadužili državu za 15,2 milijarde evra. Vučić je za samo 7 godina vlasti tu cifru uvećao za 9 milijardi. Za razliku od perioda vladanja kada je zagovarao politiku štednje, smanjivanje plata i penzija i ograničavanja radnih prava, predsednik danas sve češće govori kako pare nisu problem, jer imamo svoje pare i sad ćemo iz budžeta da finansiramo sve što stignemo. Ozbiljan političar koji upravlja jednom državom mora bude tvrdit. Ali predsednik se ponaša u skladu sa svojom političkom filozofijom potkupljivanja građana. Ulaganja u sport višestruko se vraćaju. Nije skidao Vučić osmeh sa lica primajući sportiste i dresove reprezentacije sa svojim imenom. Nijedan političar, od Tita do Tadića, nije pokazivao fascinaciju sportistima koliko Vučić. No, njegovo interesovanje za sport, kao i u mnogim drugim oblastima, izaziva kontroverze.
posle otvorene podrške Vučiću, nakon velikih promena u statutu Olimpijskog komiteta Srbije, Boža Maljković je izabran za predsednika tog tela. Samo dva meseca posle izjave... Ja nikad nisam pričao njemu, niti želim da pričam, niti ja nešto njega tražim, tamam posle. Ali kao političar ga jako volim. I volio bi da vlada Srbije još 50 godina. Nenad Lalatović je izabran za selektora mladih fudbalera. Zbog podrške Saši Jankoviću, Dušan Duda Ivković od košarke se oprostio revijalnom utakmicom u Atini. Dušan Vujošević, najtrofejniji trener u istoriji Partizana, oteran je iz kluba zbog kritičkog stava prema Vučiću, koji sponzori nisu delili, pa se uprava lišila njegovih usluga. Dule Vujošević je bio prvi na kome je trebalo pokazati šta će biti sa onima koji ne budu mislili kao režim. Sport, kao i Pink, a posebno Sportsko društvo Crvena zvezda koje ima podršku, su jako bitni mehanizmi za održavanje i unapređenje rejtinga. Deklarisani Delija je obećao da huligane neće dirati. Izviniću se svima što nemamo dovoljno snage za to. Ako me pitate zašto nemamo dovoljno snage za to, pa nemamo dovoljno snage za to zašto je potrebna potreban je opšte društveni konsenzus za neke stvari. On zna da ti navijači su na kraju krajeva jedan istojeni deo tog naroda koji je po mnogo čemu tipičan. Naravno, to su ekstremi. Jel? I zato, što je inače ni malo bezazleno, on znao da kaže da ne može država da spreči huligane. I time on u suštini dobija na popularnosti. I na kraju krajeva on i vlada kao vođa navijača. Do dolaska Vučića na vlast, košarkaši Crvene zvezde su 16, a fudbaleri 7 godina bili bez titule. Igrom slučaja ili namera, ovi klubovi su posljednjih godina osvojili dvocifren broj titula. Grobari su konkurentski klub proglasili za državni projekat iza koga stoji čovek kome su posvetili navijački slogan. Vučiću pederu, ne damo ti titulu. Ne mislim da je to nešto naročito simpatično. Za vreme prekida utakmice reprezentacija Srbije i Albanije, navijač Igor Mikić probio se ispred kamere, uzvikujući uvrede na račun premijera. Narod ovde došao. Pederu, Vučiću, pederu, Vučiću, pederu! Poklič Vučiću pederu postao je deo navijačkog performansa i na utakmicama van stadiona Partizana. On zna da to dolazi od jedne populacije koja je njemu veoma važna i on na neki način pokušava da umiri to biračko telo i da ga na neki način veže za sebe. Povici su utihli kada se aktivirao Aleksandar Stanković zvani Sale Mutavi. Sada već pokojni osuđeni narkodiler i vođa huliganske grupe Janjičari, angažovan da disciplinuje Partizanove navijače. Taj pakt sa Saletom Mutavim ili nekim drugim huliganima nije ništa novo i da se tu zapravo radi o jednom logičnom nastavku ili nasleđu saveza između partijskih elita iz 90. godina i paraformacija. Sa druge strane, Vučićev odnos prema univerzitetu kipti od uvažavanja ravnog onom kada je 1998. nakon donošenja restriktivnog julovskog zakona o univerzitetu izabran za člana Upravnog odbora Univerziteta u Beogradu i za člana Upravnog odbora Filozofskog fakulteta. Tim zakonom je ukinuta autonomija univerziteta. Oko 200 profesora i asistenata izbačeno je sa fakulteta. Dve decenije kasnije, ni najmanje ne iznenađuje reakcija predsednika kad je rektorka Univerziteta u Beogradu Ivanka Popović saopštila da podržava studente koji se zalažu za ostvarivanje njegove autonomije i njegovo slobodno delovanje. Mogu da kažem da su studenti iskazali veliku čvrstoću u obezbeđivanju svojih zahteva za što im ja skidam kapu i kazujem puno poštovanje. Ja podržavam tu ljubav između rektorke i njih. Vidim da nema nikakvih problema. Za rektorku je super što 15 dana nije ušla u svoju kancelariju. Ako može još 15 dana da ne radi ništa, to bi bilo idealno. A onda da se pojave zajedno sa bakljama u oslobođenom rektoratu i da kažu oslobodili smo rektorat od stranaka. To je već 21 godina tradicije obračuna s Beogradskim univerzitetom. Od svih institucija koje je srušio,
Bojim se da je obrazovanje institucija za koju će biti potrebno 100 godina da se ponovo vrati tamo gde je bilo. Mislim da ni rektorka nije sveta krava i to treba reći. Ja ne znam da li je starija rektorka ili studenti koji su taj rektora zauzeli. Ne damo rektorku. Važno je da je sve to dogovoreno i da je to sve uspelo. Beogradski univerzitet tako od studenata, profesora i rektorke brane predsednik i dotirani fanovi stranke, koja u svojim redovima ima najviše kupljenih diploma i prepisanih naučnih radova. Verujem da tu postoji jedno iskreno uverenje da je obrazovanje jedan veliki i nepotreban namet, pogotovo kada se vidi kako nam to ti obrazovani ljudi uzvraćaju. Dakle, koliko se često bune, koliko ne možemo računati na njihovu lojalnost, to je ne samo nešto što se pokazuje kao racionalna odluka, već i neka zaslužena kazna koju oni treba da vide. Vlast SNS-a od početka nije pokazivala zanimanje ni za kulturu, ako izuzmemo rukovodeća mesta u nekim atraktivnim ustanovama. Ili kad se za retrospektivnu izložbu Marine Abramović izdvoji 1 000 000 evra, od čega je iz budžeta plaćeno više od polovine, tačnije 78 miliona dinara. Nema nikakve sumnje da je i ostatak novca za ovaj političko-kulturni projekat par excellence namakao onaj kome je najviše stalo do tog performansa, a to u ovom slučaju nije bila umetnica. Svaki performans i svaka izložba je zapravo politički čin jednog umetnika. Međutim, kada kuratori postanu premijeri i predsednici, onda je to stvar državne politike. Odbrana lika i dela ljudi koji su pokazali naklonost vlasti bila je histeričnija od prozivki na račun Predraga Mikija Manojlovića ili Miloša Bikovića ili Lazara Ristovskog. Volim, brate, njegovu energiju. On je borac kao ja. A borci dobijaju bitke, a ostali su ovi mrsomudi. Da izvinete. Ni sam Vučić nije skrivao netrpeljivost prema ljudima s javne scene koji su mu uskratili podršku. Mislim da iz frustracije što je nevoljen od strane elite, tako surov napad na elitu. Za sve vreme kojim se bavim politikom, a bavim se dugo, nisam video da neko toliko prezire i svoju zemlju i ljude koji u njoj žive. Konstatovao je predsednik Srbije u autorskom tekstu za politiku u kojem se bavi pozicijom i društvenim i političkim nastupom srpske kvazi elite. Kao dubinski važan, kako je Vučić hvalio svoj tekst, prepoznali su ga i tabloidi i tabloidne televizije, koji su danima potom krvnički udarali po takozvanim intelektualcima i lažnoj eliti, koje je predsednik države optužio za eugeniku, od čega su, ne znajući šta je u pitanju, njihovi gledaoci i čitaoci posebno zazirali. Verujem da u tom tekstu on hteo konačno da kaže, da napravi tu konačnu vezu između sebe i naroda i da kaže ja sam taj koji vas branim od elite koja vas naziva krezavim, ja sam takođe krezav kao i vi. Dakle, ja sam isto što i vi i prema tome vi treba meni da pomognete da ja postanem vaš glas, čovek koji će vas braniti. Unošenje razdora među sopstvene građane, produbljivanja podela i širenje mržnje i netolerancije ne bi imalo odjeka da nije do bošara da to objave. U medijskom mraku mogao je da radi šta hoće. Pre nego je potpuno osvojio medije, Vučić je, zahvaljujući njima, od samog sebe napravio medij. Sam je stvarao i širio informacije. Nema dana na tabloidnim televizijama koji nije posvećen njegovom dnevnom rasporedu. Kad nije ekskluzivan nastup ili uključenje i hitan odgovor na kritiku, pretresa se svetla svakodnevnica. Ta fascinacija kamerom i potreba da stalno bude u njenom fokusu dovodila je i do situacija koje su nedopustive ozbiljnom državniku, da ga uhvate u laži. U jeku epidemije gripa, zbog čega je bio produžen školski raspust, obišao je sterilni blok Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i deteta, ćaskao se roditeljima, a u jednom trenutku bez maske na licu ušao u sobu obolelog dečaka da bi pozirao s njim. I pored objavljenih fotografija, sam predsednik je negirao da je ulazio u sobu. Otišao sam tamo, poštovao sve što su mi rekli, stavi onaj mantil, stavi na cipele
nazovice one kako one zove. Kako god da nazovete. Dakle, stavio masku, nisam ušao ni u jednu sobu, mahao sam deci. Vi se upade u oči čutanje okoline koja ne sme da zucne. I pitanje, zaista se čovjek pita, zašto je to tako? Da li su toliko... Ja ne verujem da je stvar u strahu. Ja verujem da je daleko više ljudi koji su u ovom režimu potkupljeni nego onih koji su zaplašeni. Ali još veći broj je onih koji su potpuno pasivni, koji se predaju. Jedna od njegovih navika je i da medijima političke protivnike tužaka za nepoznavanje svega i svačega, oslovljavajući ih imenicom stručnjak. Paralelno se sam izdavao za eksperta, majstora, znalca ili stručnjaka za sve. Pravo, ekonomiju, istoriju, sport, koridore, statiku, arhitekturu. Ovo je za mene da ovako nosim. Baš odmira. Hvala. Mislim da je njemu jako bitno da izgradi tu sliku o sebi kao nekom ko je svemoćan, ko je omnipotentan, ko je nepobediv, u koga, ako on zna to i to i zna i te takve sitnice, onda mora biti da on zna sve. Ekspert Vučić je tako, nakon pogibije dvojce radnika na gradilištu Beograda na vodi, obavestio novinare da je nesreća na radu u Srbiji daleko manja nego u drugim zemljama. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju gine, svakih 10 sekundi, ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Ispostavilo se da se predsjednik brzopleto poslužio lažnim informacijama s američkog satiričnog portala. To što je bila glupost i to što sam ja ispao glup, šta da radim? Očekivao je da mediji u stvari ne budu neko ko će da proveri njegove izjave, nego je prosto očekivao da će to da se prenese i da to neće niko proveravati, jer prosto on želi takve medije. Dva ključna Vučićeva medijska operativca su Dragan J. Vučićević i Željko Mitrović. Dragan Vučićević i Željko Mitrović su dva Vučićeva najjača stuba zato što su oni svoju sudbinu vezali direktno za njega. Oni imaju najveći mogući kapacitet političke nekorektnosti kog čovjek možda zamisli. On je izabrao sebi ideološki najbliže saradnike, i mislim da tu nedostaje i treći igrač, to je Tanjug. Radio Televizija Srbije se predala, odustala od profesionalnog izveštavanja i ulogu javnog servisa prepustila Pinku. Povijajući se pod vidljivim i nevidljivim pritiscima, Dragan Bujošević i Nenad Stefanović, čelni ljudi nekada ugledne kuće i sami nekada ugledni novinari, postali su sluge koje čak u udarnim informativnim emisijama citiraju Informer, fabriku propagandnog smeća. Podrazumeva se da Pinkova uloga nije samo podrška vladajućoj stranci. Osim da anestezira publiku ružičastom stvarnošću, tu je i da satanizuje protivnike. Pink je alat za industriju populizam putem koje je Vučić vlada. Pink je njegov najvažniji kanal, ali nije jedini. I nikada nećete čuti identične poruke Aleksandra Vučića na Pinku i na RTS-u. Vučić novinare koji ne dele njegov stav doživljava kao neprijatelje. Tu vrstu arogancije, nezapamćenu u javnom govoru, redovno demonstrira. Ne pitate vi to, da ja građanima objasnim šta vi pitate. Jeste završili pitanje? Dobro, jeste završili pitanje? Jeste završili pitanje? Mi radimo ne u neprijateljskom okruženju, nego kao da smo u sred minskog polja. I naš je zadatak da ne nagazimo na neku minu. Dakle, mi radimo kao u ratnim uslovima. Iz nekog razloga tu novinarsku profesiju on ne može organski da podnese. Mislim da on prezire svakog novinara koji mu ne aplaudira, koji ga ne obožava i koji ima nešto da ga pita. Nazivanjem TV N1 američkom i aludiranjem da ova televizija radi na štetu države i u korist interesa stranog kapitala, prvi je patentirao upravo Vučić. Radite za nečiji novac, po nečijem projektnom zadatku i ne radite to objektivno, već radite sa određenim političkim ciljem. I nije se zaustavio. Imate istu maniju kao i neki drugi ljudi sa Šolakovih i Đilasovih medija, vi iz katarskih medija, dakle... Nije bilo to pitanje, izvinjam se. A vi biste da mi određujete šta ću da odgovorim? Ne, ja vas pitam.
Svako pitanje koje ne dolazi iz sfere iz koje on zamislio da treba da dođe, njemu je problematično. On konferencije za štampu koristi u stvari kao zamenu za, kao simulaciju dijaloga sa opozicijom ili s drugim ljudima koji kritički misle. Sve konferencije za medije odigravaju se po ovom scenariju. Vučić plasira povod iznenadne konferencije, elaborira dijalog s Prištinom, problematizuje poslednji nastup opozicije, analizira svoj radni dan, izdvoji BDP i njegov rast, izbroji visinu investicija, šušne novčanicom 500 evra plate, odmetri kilometre puteva, a zatim odgovara na naručena pitanja. E, odgovarao sam i na N1, čekao sam da dođe N1. Srbija je postala zemlja u kojoj su i tabloidi organizovani kao reality, koji, umesto zabave, u gotovo nedeljnom ritmu proglašavaju da je predsednik Vučić na ivici da bude ubijen ili srušen državnim udarom. Kad imate ugroženog predsednika, onda se skuplja pleme oko njega kao zaštitnici. Proteze Vučićevih javnih nastupa su u hibridnim političkim TV emisijama najčešće analitičari. Vučić od ujutru do pitaj Boga penzije. Kojih sati u noći radi na tome, dnevno obilazi fabrike, otvara nove pogone, dovlači investitore. Analitičari služe da s vremena na vreme spreče eventualno osvešćavanje pojedinih krugova u narodu. Odatle analitičari. Ne daj Bože da se sad neko osvesti i počne da zaista gleda i vidi da je car go. I ti analitičari upravo to rade. Ne, nije go. Ima bikini. Predsednik svih građana kriminalizuje svoje kritičare, a na političke oponente se obrušava jezikom harambaše. Sa lopovima i fašistima neću da razgovaram. Ni sa Đilasom, ni sa Obradovićem, ni sa Jeremićem. Čini se da je u tom delu Aleksandar Vučić napravio možda najmanji otklon od svoje prošlosti. To je inače tipična reakcija svake tiranske vlasti. Da ti hoćeš da opozicija se ne oglasi ni oko čega. To je ideal Aleksandra Vučića. Da nema ni jedan glas disonantan, ni jedan kritički ton. Snagu tabloida i tabloidnih televizija na svojoj su koži najbolje osetili Saša Janković, Dragan Đilas, Marinika Tepić, Vuk Jeremić, Boško Obradović. Konačno, Borko Stefanović, čije je prebijanje bilo povod za proteste opozicionih stranaka, ali i nezadovoljnih građana koji su ustali protiv političkog nasilja i bezakonja. Prema učesnicima višemesečnih protesta, jedan od 5 miliona nije imao milosti. I tu je pribegao korišćenju brojki i narativa na način tako tipičan za Vučića. Evo ću da vam objasnim trik u čemu je. Oni se nikad ne slikaju kad stoje. Zato što tada mogu 2,5 čoveka u zimskom modelu, letnjem i 3 čoveka, da stoje na metru kvadratnom. A kada šetate, jedan čovek vam zauzme 5, 6 i 7 kvadratnih metara. Nije ugodno nikome videti kad je toliko građana protiv tebe, a verovatno se onda plaši kad siđe s vlasti, provere svega što je radio. Energija i pare iz budžeta koji su uloženi da se odgovori na proteste 1 od 5 miliona u više od 100 gradova Srbije su neverovatni. Za razliku od Miloševića koji je imao događanje naroda, Vučić je imao događanje autobusa. Na proteste koji su uzdrmali režim, odgovoreno je kontramitinzima i performansima Budućnost Srbije. Desetine hiljada građana dovoženi su odlukama državnih funkcionera ili direktora javnih preduzeća uz dnevnice i već čuvene sendviče. To je prosto jedna neutaživa glad, želj za tim da ga ljudi vole i da mu pokazuju tu ljubav. Otuda i ti silni mitinzi, kako će više se nahranija nacist? Za razliku od unutrašnjih, Vučić je proizvodnju spoljnih neprijatelja prepustio najbližim saradnicima. U ratnu trubu najčešće duva Aleksandar Vulin, u crno odeveni lider paramilitarnog krila koalicije, ili Marko Đurić, čuvar kosovskih ognjišta i desna ruka Milana Radojičića, stvarnog šerifa među Srbima na Kosovu. Poput Miloševića i Vučić ima poverenike u okruženju. Dominiraju Milorad Dodik i Andrija Mandić. Njih u stopu prati
prati ratno novinarstvo, razvijano i gajeno u tabloidima, bez stvarnog rata kao preduslova, s njihovih udarnih strana kao da živimo u vanrednom stanju. E, tu nastupa Aleksandar Vučić, glas razuma, čovek koji smiruje strasti. Uloge su kod Vučića uvek podeljene. Uvek je neko onaj koji kvari igru, a on koji popravlja. Dakle, uvek je neko tu koji pali, a on je tu koji gasi. Pritom, on organizuje i paljevinu i gašenje. Eksplozivna atmosfera koju on neutrališe aktiviranjem ventila, kao na Pretislovcu, najbolje se vidi na primjeru takozvanog pravoslavnog voza, koji je put Kosova usmerio na pravoslavnu novu 2017. godinu. I dok je voz hrlio ka severnom delu južne pokrajine, tamo su krenule i elitne jedinice iz Prištine. Voz je bio u stvari paradigma te konfuzne, izbunjene politike srpske prema Kosovu, jer je, mislim da i oni koji su ga napravili nisu znali šta će sa njim, ni gde će sa njim. Ta ideja je bila ekstremno glupa i tu ekstremno glupu ideju je mogao da podrži samo čovek kao što je Aleksandar Vučić. Moja odluka bila u tom trenutku, i njom se ponosim, ne mora niko drugi da bude kriv onima koji će o tome da govore, da zaustavim naš voz u Raški, da bih sačuvao i slobodu i živote naših ljudi. Federica Mogherini i Johannes Hahn javno su čestitali Vučiću što je sprečio sukob Srba i Albanaca. Ljudi prošlosti ne mogu biti faktori budućnosti, a naročito ne mira i stabilnosti, oni koji su ovako ili onako bili faktori ratova 90-ih. Mislim da je u pitanju jedan paradoksalni odnos, da je on njima jedno potencijalno rešenje nekog bitnog problema, a da s druge strane proizvodi stotine drugih novih problema na lokalu. Fasciniran autokratom Vladimirom Putinom, rado u društvu Viktora Orbana, koji se ne odriče šovinističke retorike, često u kontaktu sa Recepom Erdoganom, koji je od konzervativnog islamiste evoluirao u jakog nacionalistu. Takav, dakle, kakav je Vučić, je neophodan Evropi. Iako strpljivo gradi imidž faktora mira u regionu, ulogu koju je igrao i Slobodan Milošević i uporno ponavlja kako Srbija nikada nije uživala veći ugled u svetu, neretko taj rejting se u tom istom svetu ne vidi. Na stogodišnjici Prvog svetskog rata u Parizu, Vučić je skrajnut. Interes Evropske unije je stabilnost koju je u stanju da obezbedi jaka vlast. A u današnjoj Srbiji to može da garantuje samo Vučić. Da on ima putera na glavi, ima onoliko. I verovatno se tu onda reklo tipa uradit ćeš ovo, ovo i ovo. To je uslov da bi, nemam pojma šta. Ja nisam pristalica teorija konspiracije, ali uopšte ne sumnjam u prećutni dogovor, možda nikad ne definisan i nikad ne potpisan, ali je u poslednjih nekoliko godina vrlo očigledno da Vučić ima odrešene ruke u Srbiji, da unutrašnju političku scenu konfiguriše onako kako njemu odgovara. Svakako da cena odrešenih ruku ne može biti mala. Slučajan susret 2006. godine tadašnjeg predsednika Srbije Borisa Tadića i kosovskog premijera Agima Čekua na aerodromu u Skoplju izazvao je bes u redovima ondašnjih radikala. Šokirani smo činjenicom da predsednik Srbije naziva teroristu i optuženika za ratne zločine Agima Čekua vojnikom i sa njim razgovara na pristojan način. Grmeo je Aleksandar Vučić. Sredinom 2012. na Croatia Summitu u Dubrovniku, bivši predsednik Srbije Boris Tadić rukovao se sa premijerom Kosova Hašimom Tačijem. Ja ne mogu da se rukujem sa onim za koga se otvoreno govori da je činio zverstva na Srbima, dok se ne utvrdi da li je ili nije. Sa Hašimom Tačijem će se, međutim, najčešće rukovati, sretati i dogovarati Nikolićev naslednik. Mislim da je Zapad nije Vučića postavio pred alternativu Kosovo ili Evropska unija, pa nečeg da se odrekne, nego ga je zapravo pripremio da on bude taj koji će po njihovoj zamisli da reši pitanje Kosova.
Aleksandar Vučić je sudbinu svih važnih pitanja, pa i pitanje svih pitanja Kosovo, preuzeo u svoje ruke. Ali Briselski sporazum u aprilu 2013. kao ni bilo koji drugi sporazum, ugovor ili papir koji je uzburkao javnost, Vučić nije potpisao. Onda su u jednom trenutku pomislili članovi albanske delegacije da će to sa Ivicom da završe, pošto sam ja bio suviše težak. Ivica je bio korektan i rekao je da ništa neće bez Vučića. Pošto nam tamo nisu dali nikakvu normalnu fotelju, posle 12-13 sati pregovora legao sam u odelu na Patos. Zaspao sam i čekao da me obaveste kako ništa nisu uradili. Lično, prvo ne verujem da iko veruje da on zaista spava na podu. U godini kada je Interpol po nalogu Beograda u Parizu uhapsio ozloglašenog komandanta OVK Ramuša Haradinaja, predstavnici Srpske liste po odluci Vučića ušli su u vladu istog Ramuša Haradinaja. Dve trećine građana Srbije smatra da Kosovo više nije deo Srbije i da Srbija treba da se pozabavi zaštitom prava Srba koji su ostali na Kosovu i da je taj u stvari podatak, ključni podatak koji Vučić ima. Sporazum će očekivano ostati samo papir na briselskom Patosu, a Vučić će Srbima na Kosovu vladati držeći ih u stanju stalnih tenzija i straha preko Srpske liste, tamošnje ekspoziture SNS-a. Oni koji nisu marili za strah, poput Olivera Ivanovića, nestali su sa lica zemlje. Oni koji su optuženi za njegovu smrt, poput Milana Radojičića, nestali su sa Kosova i sigurnost našli u Beogradu. Njegovu nevinost potvrdili su poligraf i lično predsednik države Srbije. Svi su Kosovo razumevali kao teritoriju. Niko se tim Kosovom nije bavio sa stanovišta života. Vučić Srbima sa Kosova nikada nije podneo izveštaje o briselskim pregovorima. I ne samo njima. Kritička javnost i opozicija upozoravali su da nikom u Srbiji nisu poznate čak ni teme tih sastanaka. On smatra da je istorijska ličnost i da rešenje zavisi isključivo od njega. Zbog toga mi ne znamo šta piše u tom planu. Tek kada je deo opozicije zbog terora parlamentarne većine napustio Skupštinu, u nameri da je vrati u skupštinsku salu, Vučić je najavio spremnost da podnese izveštaj o Kosovu. Posle 6 godina. Pitanje je dana i meseca kad će da napadnu Srbe, jer oni to ne mogu da podnesu više. Mi možemo, oni ne mogu. Mislim da je tokom vremena shvatio da je proizvodnja kosovske krize zapravo ono što ga može najduže održati na vlasti. Iako je decenijama unazad za podelu govorio da je protivna Ustavu i takvu ideju zamerao prethodnim vlastima, zbog čega je dobijao ogroman broj glasova, danas njegov koncept kompromisa nagađa se podrazumeva neku vrstu korekcije granica. U kom smeru nije poznato. Mislim, mi možemo samo da nagađamo šta on hoće, ali to vam je kao one iz onog džingla menjaža, daću ti jednu neću za jednu hoću. Vrlo je eksplicitan, međutim, kad treba pronaći krivca za svojevrsni kosovski lavirint. Iako je Kosovo posle 80 godina koliko je bilo u sastavu Srbije, faktički izgubljeno potpisivanjem Kumanovskog sporazuma juna 1999. uz saglasnost vlade u kojoj je Vučić bio ministar, on za gubitak južne pokrajine optužuje političku garnituru koja je na vlast došla godinu dana posle gubitka svih ingerencija nad ovim delom teritorije Srbije. Ti koji su danas na vlasti bili su i tada u vlasti ili pri vlasti, debelo su učestvovali u tome što se dogodilo ne samo sa Kosovom, nego i sa raspadom Jugoslavije, debelo su učestvovali. Je li 2008. Kosovo dobilo nezavisnost kad su Đilas, Jeremić i oni bili na vlasti ili ja? Ispostavit će se da je nekadašnji zagovornik Srpstva u granicama Velike Srbije faktički doveden pred svršeni čin. Stavljeno mu je do znanja da se nečega mora odreći. Evropske unije ili Kosova. Iz nepoznatih razloga razgnevio se na narod koji ne razume šta znači razgraničenje. Nećete etničke granice? Nećete razgraničenje sa Albancima? Pa nema problema, kažete ljudima da se spremimo onda za Vranje za jedno 40-50 godina. Kada on kaže nećemo izgubiti sve, moramo nešto dobiti i tako dalje, ja nemam utisak da on govori o nekom suštinskom planu koji on ima, nego da je ta rečenica u funkciji poruke biračima kako se on bori za svaki pedalj teritorije. Možete samo u dve rečenice da nam kažete koji ste to plan za Kosovo predložili? Ne mogu, ni jedan. Kao što je ni jedan uvek i govorio. I Dragan Đilas, podržavam plan Dragana Đilasa. Nisam ga još čuo, ali njegov plan podržavam. Njegov plan i plan
Boška Genija Obradovića zajedno svojim studentom od 30 godina. To je najbolji plan. Iza kulisa pregovora o Kosovu, Vučić je očito vodio i drugu vrstu razgovora. Onu u kojoj je kompenzacija za ustupke u pregovorima bilo zatvaranje očiju međunarodne zajednice pred autokratskim upravljanjem Srbijom. Mislim da on naravno na toj prevari oko Kosova gradi i svoju sadašnjost, a boga mi i budućnost. Žonglirajući između Zapada i Rusije, međunarodne zajednice i Srbije, velike Srbije i Srbije bez Kosova, laži i istine, Vučićeva retorika i postupci na domaćem terenu nisu samo bili u raskoraku sa demokratskim standardima. On je otvoreno konsolidovao državnu vlast oko sebe i svojih poverenika. U izveštaju Freedom House-a o slobodama za 2019. godinu, Srbija je iz grupe slobodnih zemalja prešla u grupu delimično slobodnih. On je izašao iz kabineta, on je izašao iz ustava, on je izašao iz zakona, on je izašao iz svega iz čega je mogao da izađe i na neki način pokorio sve to zajedno. On zapravo upravlja, izašavši iz sistema, on upravlja tim sistemom izvan njega. I on bi sad hteo da bude i strogi otac, i Atila Bič Boži, i sve živo, a hteo bi da bude i Tito. Srbija je za njega jedna vrsta projekta sobstvenog uspona i ulaska njegovog u istoriju do čega mu je veoma, veoma stalo. Mislim da je to njegova najvažnija, to je njegov san. Da on uđe u istoriju, a ne da Srbija uđe u Evropu. Kad istorija bude svodila bilans Vučićevog doba, vrlo je verovatno da će fraza koja ga najbolje opisuje glasiti opsednutost sobom. Merkelova mu je dala broj i rekla da je pozove kad god hoće. 14 ili 15 puta se sreo sa Putinom, 4 puta se rukovao sa Trumpom. Kineski predsjednik Xi Jinping je nekoliko puta izveo nekakav poluzagrljaj prema njemu. Nekako iz toga izbija neki kompleks inferiornosti. Sad nam stalno objašnjava, vidite, i ja sam važan, ovi svetski državnici toliko o meni brinu. Vučićev kontakt sa tim jakim političkim figurama zapravo govori o tome kako on burno reaguje na prisustvo političke moći, naročito ako je većeg intenziteta nego što je njegova. Aleksandru Vučiću, Vučić Aleksandar nije samo akter i večita tema. Njegove priče gotovo da imaju naravoučenije. Izgleda se moja moć ogleda u većem strpljenju i većoj trpeljivosti. Ja sam jedini u ovoj sali koji je nije napustio u prethodnih 8 sati. 3 sata sam stajao ovde pred vama, ostalih 5 sati sam sedeo i slušao. Jedini sam koji je nije napustio. Nikada ne radim manje od 12 sati. Nikada. A ponekad radim i 19 sati dnevno. A ovo što sam umoran, umoran sam od dvodnevnog čitanja izveštaja pažljivog. Trebalo mi je 12 sati da pročitam izveštaj, pa mi to nije bilo dovoljno, pa sam još 12 sati pažljivo radio na izveštaju. Dakle, imali smo sastanak, a onda je počeo radni ručak. I sad ja se trudim da objasnim sve kancelarke Merkel, koja je najvažnija osoba u Evropi. Borim se za svaku reč, da iskoristim to vreme koje imam za Srbiju. Ne, nego da iskoristim da jedem šniclu. To je stalno skretanje pažnje na njegovu golgotu. On se žrtvuje, on pati, on uzima krst i nosi ga u ime svih nas. Ne daj nam Bože budalu i ludaka koji je ambiciozan i koji puno radi. Još od Feketića, kad su zavejani u snežnim smetovima pre spasilaca Crvenog krsta morali da sačekaju kamere, u svitanje je sleteo helikopter u kom su bili tada prvi potpredsjednik vlade i TV ekipa javnog servisa. Pred okularom kamere je i u retkim trenucima rekreacije. Ta scena sa dečakom na košarkaškom terenu je zapravo odličan pokazatelj te njegove potrebe da manifestuje silu i moć pred nekim ko je mnogo slabiji od njega. Vidite jednu prosto raspolučenu ličnost koja ima nešto, neki svoj identitet, pre svega opet kaže identitet tog agresivnog navijača, a onda ima jednu ovako odeću, jednu masku, jednu personu nekog uglađenog evropejca. Često u pozi večitog pesimiste, Vučić ume s vremena na vreme programirano da šokira pastvu. Mislim da nisam toliko glup, zato sam to naglasio.
da mislim da će moj politički i lični kraj biti srećen. Pa neće. Znam kako ću da skončam, jer dobro znam svoj narod. Znam sebe, svoj narod i najviše ga volim na svetu. Zato i znam kako ću da skončam. Zato mi se toliko žuri da uradim što više. Vučić je puno toga u političkom životu. On je vrlo često i glumac, i scenarista, i režiser, i producent. Te izjave da zna kako će da skonča su onaj deo njegovog političkog života kada nastupa kao politička žrtva. Ja mislim da se on uživao u jednu ulogu tragičnog heroja. Ali pitanje je sada da li to njemu samo izleti s vremena na vreme zbog njegove neke, kako kažem, lelujanja u tom svetu, ne znam, graničnom, poluparanoidnom ili kako zaista. Pitanje ili opet ima tu možda neku političku poruku. Situacije kada je njegov brat Andrej imao sukob sa žandarmerijom koja je obezbeđivala Pride ili kada su novinari otkrili da je njegov sin Danilo fudbalsku utakmicu Srbije pratio u društvu navijača iz ekipe ubijenog Aleksandra Stankovića zvanog Sale Mutavi, Vučić je okarakterisao atakom i pritiskom na sebe. Još jedan njegov mehanizam čime on pronalazi dodatnu motivaciju za nasilne odgovore prema kritičarima iz javnosti. Mi ne samo što moramo prvo da ga se bojimo, mi moramo i da ga žalimo. Znači, on pokušava kod nas svih da probudi saosećanje prema njemu, njegovom teškom životu. Poput njega, igru su okrenuli i njegovi saradnici, pa svako malo poturaju Vučića kao štit. Kad novinari otkriju da otac ministra policije trguje oružjem ili uhvate Sinišu Malog u plagiranju, kad se digne glas protiv nelegalnog objekta na Pančićevom vrhu na Kopaoniku ili prodaje imovine PKB-a ispod svake cene, odgovor je uvek da je to napad na Vučića. Kad izbije afera aflatoksin ili afera sa testovima za malu maturu, rizikujete da vas optuže za napad na Vučića. Kad pitate za veze ministra zdravlja sa članovima zemunskog klana ili za poreklo Vulinovog novca, kad pišete o pogibi radnika na gradilištu ili kockama na unakaženom Beogradskom trgu Republike, to je opet napad na Vučića. Svako pitanje koje nije po volji vlasti je atak na Vučića. Čak i kad opozicija u Beogradu digne glas zbog havarije na vodovodnoj cevi, glas razuma podmetne Vučića. Strategija vlasti Aleksandra Vučića počiva na strahu građana. Od kazne ako nisu spremni na mitingaška tabanjanja, do otkaza ako nisu lojalni, od sankcija ukoliko ne pruže podršku optuženom za smrt, od primitivne prozivke novinara ako stanete uz svoje studente, od mete na čelu u agresivnim tabloidima, od targetiranja na redovnim konferencijama za medije i u stranačkim saopštenjima, od sutrašnjeg dana. Srbija je postala zemlja u kojoj vlada strah i u kojoj se strahom vlada. Ti strahovi postoje, naravno. I naravno oni govore o tome da ljudi misle na sadašnji trenutak, a ne misle na to šta je iza ćoška i šta će se desiti sutra. I do koje granice će to stići ovaj ceo put, a već vidimo stravične posledice. Ne plaše se ljudi Vučića kao Vučića. Ljudi se plaše opasnosti koje realno postoje u ovakvom režimu i ovakvoj vrsti režima. Većina ćuti, ali to je pitanje, što kaže Filip David, nedostatka neizgrađenog kulturnog modela, neizgrađenog dijaloga u društvu, neizgrađenog kritičkog mišljenja. Jednom rečju, nedostatka demokratije. On najavljuje donošenje i ukidanje zakona. On deli jariće i kokoške po kosovskim selima. On je oteo niški aerodrom. On vodi spoljnu politiku. On štrajkače glađu svojim obećanjima izvodi iz hotela Bristol. On otkriva tajna dokumenta. On uređuje emisije. On saopštava i prejudicira presude. On štiti Milana Radojičića. On restaurira kafane. On obećava istrage. On ima toliku moć da je sad već pitanje kako će Srbija funkcionisati kad on ode. Ako ode.
Srbiju posle Vučića vidim kao zemlju koja se nalazi u jednom neprijatnom, možda i dugotrajnom trežnjenju, kao posle teškog pijanstva. Kao kaldrum u natragu Republike posle rekonstrukcije. Ako je uopšte bude bilo? Nije toliko problem u Vučiću kada pričamo o njemu. Problem je u tom sunovratu društva, moralnih vrednosti društva, sunovratu institucija koje postoje. To će biti razoreno društvo, država neznalica i država potpuno urušeno, društvo potpuno urušenih institucija. Vučić je rešavanju kosovskog pitanja prišao kooperativnije nego što su evropski partneri očekivali, ali je za domaće tlo smislio strategiju koja je u praksi teško izvodljiva, da ga reši i ostane na vlasti. Sad je jasno da je to izvodljivo jedino ako je država kidnapovana, društvo razvaljeno i maksimalno podeljeno, ako je kreativna energija potrošena na preživljavanje, nezavisne institucije okupirane, opozicija naružena, tabloidi i televizije pretvoreni u megafone vlasti, profesionalni mediji u sve većem mraku, a kritička svest u defanzivi. To je Srbija danas. Imam utisak da su ljudi izgubili tu nadu da mogu nešto da promene i kada pogledamo objektivno, to i nije baš tako nešto nerazumno. Neki nemački oficir u poseti Picassu u okupiranom Parizu dugo je šetkao ispred Gernike, osmometarskog platna na kome je umetnik ostavio svedočanstvo o gradiću koji su nacisti sravnili bombama. Jeste li vi ovo uradili? Pokazao je prstom u Gerniku. Ne, nisam ja, to ste vi napravili. Uzvratio mu je Picasso. Jesmo li mi ovo napravili? Bili mu inspiracija? Dozvolili mu? Ima duboke istine u činjenici, u rečenici svaki narod ima vlast koji zaslužuje. Nije krivica na onome ko je birao, veća je krivica na onome ko je nešto nudio. Naša krivica je neupitna. Mi se ponašamo kao maloletnici. Stalno neko treba da nas vodi i stalno očekujemo da će neko drugi rešiti naše probleme. Mi nismo naše demokratsko pravo apsolvirali na način na koji se to čini u istinski demokratskim zemljama. Mi dalje patimo za boljom prošlošću, a naša bolja prošlost je bio komunizam i bio Milošević. Ako je to za jedan narod bolja prošlost, onda je budućnost vrlo neizvesna. Srbija je svedok naopake situacije. Kako vreme odmiče, kao da je sve dalje čas kad će se suočiti sa istinom i sobom. Kao da što više odmiče od početka tunela, sve je udaljenije od njegovog kraja i kao da je svetlo na kraju tunela, mit u ravni sa kosovskim. Vidim svetlo na kraju tunela. Tunel po definiciji ima kraj, tako da moram da ga vidim. Umesto svetla na kraju tunela, ja više vidim farove voza koji dolaze iz suprotnog pravca. Meni je najvažnije da svi ljudi razumeju da ni ja, a ni vi koji ste u Srpskoj radi... Šta ćete? Od prošlosti ne možete da pobegnete i bolje je da sam što sebe na svoj račun pravim.